Dobro jutro ljudi, petak, 10. decembar, bože moram jel kod ugasim. Dobro jutro Aurora, si lepo spavala? Da te vidim kako si slatka, ajde udalji se da nam se okreneš malo da vidimo kako si prelepa. Wow, predivno. Inače, izvinite ako vidite neki haos okolo, mi smo se u takvoj brzini spremale da vi ne shvatate bukvalno. Pogledaj, ali pogledaj stvarno zeleno-žuto nešto, ne znam šta je ovo. To ti je kamer. Da. Uplašio ti kamera, sranja ti kamera. Da se uplaši! Idemo po gosta, a pogledajte kako idemo po gosta. Dobar dan! Gdje si visoka? Gdje ti je sviđa? Svi pogledaj, kada sam vas upravo. Liče, škulka, liče, sinja, evo le sam. Nemoj da me snimaš uopšte. A snimaš vlog? Da. Evo, uglavnom, znači, hvala štitnoj žlezdi. Ovako, Emilija Milović. Za omogućavanje današnjeg snimanja zahvalila bih se štitnoj žlezdi. Zato što mi je omogućila da spavam kad hoću i jedem kad hoću. I da oslabim ovoliko kilograma. I sada sam prava filmska diva. Hvala. Želim da ponoviš ono što si mi rekla čim si me vidjela. Koje sam rekla? Pa da izgledam mnogo mršavije na kameri. Izgledaš mnogo mršavije na kameri. Ne na kameri! Izgledaš mnogo mršavije nego na kameri. Kako se vidi da je iscenirano ovo. Šalim se, stvarno izgledaš mnogo mršavije nego na kameri. E, hvala. Kao sad je manje iscenirano. Pa sad je manje, stvarno jeste. A hoćeš još manje? Da. I znači izgledaš stvarno mnogo mršavije nego na kameri. Hvala. Izgledaš mnogo mršavije na kameri. Rješi! Dobro, uglavnom... Daca na aparatima, pogledaj. Ko? Daca na aparatima. Nemoj da se aparatim. Tek ćeš biti, čekaj. Čekaj, nisi ti ništa videla. Mislim da se pomirim, mislim da dišem. Pa čoveče, da mi je neko rekao da ću da se vidim sa mojom dragom, najdražom na svetu koleginicom sa fakulteta... Koju nisam prepoznala, da ću je. Nisam prepoznala, naravno. Ja bih rekla... Nemoj sa mnom da je... Bole, znači ovaj vlog će mi iskida. Ne šališ se, ne šališ se. Ne šališ se, pravi. Oče da se skinem gola, jer ne mogu više ovo. Ovo je naša draga Ivona koju svi zovemo Ivana. Nemojte, molim vas, ljudi. Bukvalno dobija nera. I onda dolaziš ti i kažeš Ivana! Zato što se družila Ivona i Ivana. Ivan, e to jeste, da, da. E pa ovo je ona Ivona. Ivona, tako je. Znači nemojte, molim vas. Mogla sam sudan bogato budem gospođa, a ne da se borim. To sam se zajebala. Jadna tiktokerka nesrećna. Nula. Nula bodova. Milica. Ova je moja omiljena osoba ovdje u cijeloj firmi. Ne, ona. Ništa. Evo nas, gotove smo i dolazimo. Normalno kad se zove Milica. Ćao. E, Bože, šta dočekam da budem u vlogu Emilije Milović, pa da li je ovo moguće? E, Bože, bila sam zakljati fan nekad. Kad? Što sad nisi? Nikad. Ma idem. Ćao. Sad nisam, zašto si ti sad moj? Kola sreće se okreće. U životu. Daco, hvala ti, divno je. This is my final look, you guys. Hvala. A čekaj, oni uzimaju šminku ili su imao kao sponu? Top, idemo u studio. This is my outfit for today. Danca se sakrila bukvalno. You can leave. I ljudi, ja sam sad shvatila, mi smo upravo izašle iz šminke Raja. Ja sam shvatila da ja tebe zapravo nisam uopšte predstavila publici. Mislim, nije kao da je neko ne zna. Tako je. Ti kao budala, ja te predstavljam ti ono... Ljudi, se smo zvona, ne mori da je predstaviš. Ovako, znaš ne zvuk kao kad pali Pentium trojka pa ono... To... Eto. Ovo je ljudi moji, Milica for you. Okej. Okej. U svakom slučaju, ovo je Milica for you. Idemo da snimamo emisiju. For all of you. Fju, alo, već se guraš. Smo se izgurale. Ušla sam. Fju. Opet se snimati, kolega. Opet se snimamo, uvek se snimamo. Ti neradnica, koga lažeš? Pošto onda te vidi,
Ja mislim da ti neka srednja gosta još nije prošla. Ne. Ali znaš da nisam... Ne. E, Mina mi je prošli put bila izuzetno neposredna. Pa videla si u vlogu ako si gledala. A te nije vređala ni upola kraja. Nije. Nije meni jednom vređala. Mene se kupili smo za ona. Prijatelji su navikli na to zašto... Bože, na što liđiš? Isto. Ovdje se pali gdje. Znaš, nikad ne, nisam zlonamerna ili nešto, znaš. Naj, ne nalaži bre. Čuvak je bre, najljepša si na svijetu. Samo se svađate tako pred tomci. Ništa, ništa. Mi smo se sad upoznali. Malo više šale Minom. Tako je. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ajde vidimo da li ćemo sad da se vidimo. Znači, koliko je dobro izgleda u tim reflektorima. Kako ti nekako tjen. Kako je lepše zapravo ne uživo. Ne, o, hvala. Čekajte samo da se namjestim, otvara mi se suknja, dobro. Kako ti je bilo na snimanju moje emisije, iskreno možeš mi reći, kako si se osjećala? Ja, nemoj iskreno, molim. Grozna maza bila. Stalim se, moji prijatelji znaju kako sam ja, ja kad delim komplimente. Bilo je mnogo dobro, bilo mnogo dobro, jako opušteno, pre-cool, top full show program je bio, gledajte obavezno, u stvari ovo će izaći posle, jel pre? Ovaj vlog će izaći pre. Odlično, znači gledajte obavezno emisiju, pokidala smo život, kada prođu ružičasta i crvena. To je to. Kako ti ga palim da prostiš? Brate, ja sam profesionalac ili nisam? Evo, leđno malo. Leđno, ajde prsno sad. Makri mi to. Su slatka je. O, slatko. E pa ljudi, ja da vam sjavim, legla sam iskreno da vam kažem malo u krevet da se odmorim. Baš je bio neki turbo udarnički tempo od jutros. Iskreno da vam kažem, a ja sam sinoć spavala svega 2,5 sata, tako da mi dobro nije. Nadam se da će me Aurora dopustiti malo da se komiram, iskreno bar 20 minuta. To je meni dovoljno da se ja restartujem. Inače, dobila sam poziv, bukvalno kako sam otučavala kapiju, ulazila u kuću, zove me broj, ja se javljam. Pre neki dan sam dala intervju za Telegraf, čini mi se. Danas sam snimala, davala sam izjavu za svoju televiziju, Hype televiziju, i danas su me zvali da gostujem u emisiji večeras na Kurir TV-u, tako da to ću vam malo snimiti koliko bude mogla, naravno. Ljubi. Mislim da će biti jako interesantno, prvo jedno drugačije malo iskustvo za mene,
A drugo, mislim da je to zaista jedna stvar o kojoj treba da se priča, zaista. Ljudi moji, 30 godina kasnije ja sam se životno komirala. Spavala sam do sat vremena u kontinuitetu. Znači, baš sam se komirala. U svakom slučaju, htjela sam da vam kažem, malo pre su me zvali Sakuri TV-a, voditeljka emisije u kojoj ću gostovati i ovaj novinar koji me pre toga u stvari prvobitno izvao za učešće. Ovaj, tako da, prevoz su mi obezbedili, što je jako lepo od njih. Baš onako profesionalno moram priznati da se obezbedi. Mama je sa Aurorom kod lekara, pa me zvala čisto da me izvesti, da mi kaže da je sve okej. Okay, pošto je Aurora imala neku blagu temperaturicu odjednom, tako da sam se malo zabrinula, ali sve okej. Okay. Pogotovo zato što treba da ide kod tate, pa rekao da vidim da li da je možda ne šaljem kod tate šta da radimo, ali kaže doktor kada je sve okej, okay, tako da hvala Bogu. Htjela reći da, obezbedili su mi prevoz. Stvarno su bili divni prema meni, stvarno, iskreno. I ja čekam da gostujem u emisiji, zaista. Potpuno sam se spremila sve u fullu. Malo pre sam saznala da je emisija U sjanju u kojoj gostujem večeras live, tako da moram da priznam da imam malo veću tremicu nego što bih možda imala da nije tako. Ali nema veze, svakako treba se oprobati u svemu. Ovo je moje prvo gostovanje live. Tako da baš mi je drago, tu je mama ako čujete da nešto čangrlja. Tako da, eto to je to, ajde da se spremam pošto mi je javio da mi stiže taksi. Tako da, ja da se kad stignemo ta obeca se ono zapicala. Ćao svima ljudi, samo da vam sjavim da smo upravo završile sa live prenosom. Hvala puno, sad ćemo da vidimo, da napravimo neke fotke, nešto. Jeste bilo jako, jako divno, probile smo termin, mislila sam live programa 40 minuta ima da ne znam šta da pričam. Zaista je bilo predivno, ako ste gledali, ostavite mi dole komentar. Ako niste, ostavit ću vam dole link dok ne izađe vlog za par dana, definitivno izaći će i emisija na YouTube-u, tako da je ovo, kako sam uzbuđena, bilo divno. Voditeljka Kurir TV-a Silvija je zaista bila predivna. Evo me sređujem dnevni boravak. Izvodila sam jelku. Veliku jelku koju naravno neću kisiti dok se Aurora ne vrati od tate. Ali eto čisto da izvadim, da rasklopim pošto je ogromna. Kao što rekao, stvarno nisam planirala da kisim tu veliku jelku, ali je moja mama insistirala, a Aurora insistirala, tako da ajde, nema veze. Stajat će tu u kuhinji, ona druga će stajati u dnevnom boravku i to je to. Pa ljudi, ovo svjetlo sad puca u mene, tako da ne obraćajte pažnju i ne obraćajte pažnju na haos iza mene. Od jutra sam dobila dva maila i dva poziva da učestvujem u određenim programima. Jedan je za ovaj Informer, znači jedan intervju treba da dam za Informer, to ćemo uraditi u narednih dan, dva, tri, nebitno. A drugi je za Nova S ovaj, televiziju i to ćemo da odredimo danas. Uradit ćemo intervju preko Vibera, tako da ćemo to sada da se malo sredimo i upristojimo, pošto sad je pola četiri, u četiri imamo taj intervju, taj razgovor, da vam pokažem kako nameštam setup za takvu vrstu intervjua i snimanja. I to je to, malo da snimimo i da završimo vlog. Ja sam inače završila skroz montiranje vloga u potpunosti, samo još da dodam ovo što ću sada snimim i bukvalno da vam izbacim večeras. Planirala sam da izbacim makeup tutorial prvo, koji sam snimala pre neki dan, ali svi ste glasali na Instagramu za vlog, tako da šta ćemo, ide prvo vlog. I evo ga ljudi, bukvalno šminka za 5 minuta, gore imam duks, dole imam pidžamu, frizura, I don't care, mislim bukvalno je nedelja, planirala sam perem kosu, pritom smo se sve dogovorile bukvalno za pola sata, sad ću da vam pokažem setup. To bi ovako izgledalo, stavila sam oko da mi se vidi jelka, ovdje ću da sednem, sad ću i vas malo da postavim da možete da vidite, i ljudi to vam je to. Ćao! Odlično, kako si ti? I kao što sam već u prethodnim klipovima rekla, dala sam intervju na temu cyber nasilja za televiziju Nova S. Novinarka Ana me intervjuisala, žao mi je što ne znam njeno prezime, zato što je zaista bila divna i žao mi je što ne mogu da je pohvalim ovim putem. Zaista intervju je bio kratak ali sladak i prikazivaće se večeras.
u sklopu pregleda dana. Zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo i definitivno bih uvek sarađivala ponovo sa ovom televizijom. Isto tako mislim da je jako bitno to što se u posljednje vrijeme u svim medijima priča o cyberbullyingu, odnosno generalno nasilju na internetu. Mislim da je to jako bitno. Žao mi je samo što je povod za takvu priču morao da bude ovakav, ne baš pozitivan kao što svi znamo o čemu se radi i na što ja to mislim, ali u svakom slučaju mislim da je moralo da se dogodi nešto da bi mediji i generalno svi mi cyberbullying zaista doživjeli ozbiljno kao što on to i jeste. Tako da, eto, definitivno ovih dana sam dala intervju i za razne neke novinske kuće i medijske kuće, generalno televizijske, tako da sve to možete da pogledate, naravno ukoliko ukucate moje ime i prezime na Google ili YouTube. Dobro, dobro. Hvala ti puno. Hvala tebi puno, čujemo se. Ćao. E pa ljudi, kao što ste ispratili, upravo sam završila intervju, bilo je jako interesantno, bilo je kratko, ali slatko, ajde tako da kažem, čekajte ovako da vas pomerim, je tako? Bože što je dobar ovaj ring light, ne znam zašto ga ne koristim za vlogove. Bilo je baš interesantno, novinarka Ana televizije Nova S me je intervjuisala, zaista je bilo divno. Ne znam, u svakom slučaju vidjeli ste jedan delić kako izgleda intervju kada se ovako radi i meni je ovako mnogo, mislim, daleko je lakša varijanta nego kad idete u studio, ali ja više volim da idem u studio, nekako to mi je veći doživlje i nekako to više volim i više volim da komuniciram face to face, ali kao i ovo mi je super iskreno. Ovo je vrlo praktično, moram priznati. Tako da, eto ljudi, to je to što se tiče našeg vloga, sad sam definitivno završila, idem da se komiram, Aurora mi stiže za bukvalno, sad ću vam reći, sat vremena tačno, sada je 16 časova, 4 sata, stiže za sat vremena tačno, tako da odem malo da se iskuliram dok ne dođe i onda da, kad ona dođe, da možemo da se igramo i sve ostalo što ide uz to. Hvala vam puno na gledanju još jednog vloga, a ja vas ljubim i vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu. Ćao!